Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam Miljana. Dobrodošli u podkast Snaga uma. Danas imam sjajnu gošću, jednu mladu glumicu, koja važi za jednu od najharizmatičnijih mladih glumica i to sa apsolutnim pravom, ali ženu sa veoma snažnim glasom. I mnogo sam dugo čekala da popijem kafu sa njom i mnogo se radujem ovoj kafi sa njom. Milena Radulović, dobro mi došla bolje te našla, mada mrzim kad to kažu, ali ne znaš, ne znaš kao šta da kažeš. A i kako je vreme došlo, valja to reći, nije, nije loše. Kako si? Jako dobro fenomenalno. <laughs> tako i deluješ, mogu pa, ti reći. Neki tako divan period života došao, konačno. To, to, je, to je baš lepo. Počela sam najavu tom tvojom harizmom i nekako i kada razgovaram sa ljudima o tebi, uglavnom to kažu one ima, nevjerovatno. Sad i fotograf koji ti je fotografisao, nevjerovatno izraz lice, nevjerovatno energiju, osmeh. Kako si ti spoznavala svoju harizmu i da li si je spoznala? Kako to izgleda iznutra? a pa uh, mislim da svaki čovjek uh, uopšte ima ne nešto neku neku svoju vrstu harizme odnosno energije koja ne mora da bude ovo što nešto ovo što se našta se prvo pomislim. Međutim nekako kroz život pogotovo kad si mlad ljudi su nesigurni i a, ja sam isto bila naravno od tih nesigurnih, ali ne postoji niko koja sigurnost se nekako osvaja nekim raznim sad stvarima o kojima isto možemo da pričamo. Ove, tako da je, to je bio jedan proces. Ja sam uvek bila od malena nekako i vesela i voljela sam da nastupam i da zabavljam ljude. Nevrovatno puno pričam, stalno sam imala neko mišljenje. U tom smislu to je uvek bilo tu. Sad naravno i taj pubertetski period i sve čovjek to izgubi jer pokušava da nađe sebe u, u ne, ono, društvu, u nekom sistemu vrednosti koji je tu trenutan i ti nekako pokušavaš da budeš apsolutno isti kao svi drugi, da nekako pobiješ sve to što imaš u sebi, ne bili slučajno nešto, ne, ne bilo tako kako je cool ili bi trebalo. Sve što štrčiš, što je tvoja specifična, smatraš je, da je loše. I nekako da, ta, taj pubertet stvarno i to, to posle toga baš pojede uh, ličnosti. i neki se u stvari nikad ni ne vrate. Mislim, nekako ostanu tako nekako... Pa ne mogu da kažem obični, ali random. Ukalobljeni. <laughs> da, da, <Ugalobljeni>. random. <laughs> Ove, ovaj, međutim, kada se čovek bavi ovim poslom kojim se ja bavim, dobije jedan neverovatno širok prostor i vreme da se bavi sobom. U, u svakom smislu. I mnogo vremena da putuje, da čita. Mi nemamo radno vreme. Kada radimo, radimo. Pogotovo na snimanjima i tako dalje. Znači kada radimo, radimo. Kada ne radimo, to su dva, tri meseca raspusta. I to je neverovatno dragoceno upravo da, da bi se pročitale nove knjige, čula nova muzika, da bi se isprovodio čovek jer i kroz to nekako čak i kroz zabavu i žurke i, i te stvari čovek uh, dolazi do sebe. To je, to je moja odavno teorija i ima vremena da razmisli, da ima vremena za samoanalizu, ima vremena za druženje, ima vremena da upozna ljude od kojih će čuti nešto pametno i ti tako polako negde ako radiš na sebi, pošto ja sam baš pobornik toga da je rad na sebi apsolutno sve, ovaj, dolaziš do toga, do svog sistema vrednosti. I što si valjda stariji, mada se ja već lepo osjećam onako u, u svojoj koži već neko vreme, ovaj, čini mi se da sve više i više ako si taj svoj sistem izgradio, da ti je samo lakše i lakše i lakše ali zato što znaš da si nekako veran sebi i pravim stvarima, a ne nekim trendovima ili, ili društvu. kakav god sistem vrednosti da postoji, a ima ih raznih, ovaj, oni su ipak formirani od strane nekih drugih ljudi koji su samo imali puno samopouzdanja. Nije, nekako nije to Božija tvorevina, to su društvene tvorevine. I onda što je pre u stvari nađeš svoj sistem i sebe, ovaj, onda sve te i harizma i ne znam duhovitost ili bilo šta nekako isplivaju. Ja sam u poslednje vreme, sad glupo da zvuči, ali ljub, počeli su ljudi da mi govore da sam duhovita. A prva osoba koja mi je to rekla je bila moj psiholog koja je u jednom počela da, da se smeje tako na tim našim ovaj, terapijama kad sam se ja već malo zacelila i počela da se vraćam. Ja sam ovaj, bila apsolutno ubeđena da to veze sa životom nema i da ona tu mene nešto kao bodri i kao ja uopšte nemam veze s tim. Da mislila stvari, si stvari... da te psiholog baroniše. da, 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 pa ne nego kao vidi žena da, da sam ono u problemu pa kao malo da... A, da, da, da kao kao da psiholozi da to inače rade. Pa ne šali se nije. Pacijen. Ali, ne šali se nije. Ne mislim sad da sam ne znam kako duhovita. Bog zna šta, samo hoću da kažem da čak i u nekom ono društvu i prostoru kad je čovek opušten, čak i taj humor koji nije moja neka prva osobina kao koje bi se čovek setio nekako dolazi. U stvari ta sloboda obezbeđuje da svi, svi naši kvaliteti maksimalno rade za nas i da budu spontani, da uopšte nisi kao ja sam sad prihvatio neku svoju osobinu kao što neko to je, ne znam, duhovit, neko je pametan i ti onda gaziš malo na tu pamet. Mislim, znaš da, te ne, da kao, na primer, kao fioka, ja, da. moja fioka je da kao nešto racionalno ljudima posložim i kao objasnim, ne znam, kakvu neku pojavu u društvu. Ja se u tome lepo informišem, onda nekako da dam mišljenje i u stvari sve vreme nekako uvek ideš na to da si siguran. A u stvari kad si slobodan, onda sve radi za tebe. I spontano i onda počneš da budeš sa nekim ljudima malo ovakav, sa nekim malo onakav. Što ja kažem, u zavisnosti na to na šta te rade. Da. Ovaj, ali, yes. ali odjednom počneš da voliš sebe sa ovim društvom, sa ovim društvom i da nekako samo to teče. Ušte nema trošenja kalorija, nema truda. E, ali to je mnogo zdravo što si što se sada rekla ta ta pojava koja se u medijima baš negaji. E, nekako medija, mislim da se to dešava čak i i sa i sa glumcima. Um e, javnost voli da te smesti u neku fioku. Pa sada ne znam. Ti si za ovo, ne znam. Ako ako je neko glumica koja se bavi komedijom, onda ona ide po televizijama da kaže nešto smešno. Mm. Ili to što ti kažeš, ide da kaže nešto pametno ili da objasni neki fenomen. I kao da sada niko od nas više nije Više dimenzionalna ličnost kao da ne možemo da budemo i jedno i drugo i treće i duhoviti i mm. e, puni razumevanja i opet mudri za neke stvari za neke stvari opet i neinformisani možda nespretni to se baš nekako ubija i onda sve i ta Twitter kultura ti to nameće da sve bude crno belo lepa ružna ja pametna nepametna ja, ja ja mislim da je Twitter najtoksičnije mesto na svetu ono bukvalno ono malo malo bi neko nešto pošlja kaže mi o bože hvala bogu Oj, nisam tu. Oj, ne mogu. Jesi, ne, mislim, jesi pa, na Twitteru si, ali nije nisi. Nisam, da. da, ali nisi. To ti je dobro, to ti je pametno baš. Ovaj, ali, pa da, ali ne, kako da kažem, mediji, tužno je što, mislim, mediji su strašno moćna stvar i tužno je što su kod nas oni toliko, takođe toksični i kao ja imam neki utisak da uopšte je nevezano šta pisali za bilo šta, da li je bilo nešto estradizacija kulture, ne znam, žena ili politika ili ti stalno imaš osjećaj ono nekih loših, loših, loših e vesti, neke loše energije, nešto kao osujećeno, momentalno senzacionalistički ubačeno u nekakav okvir koji treba da te koji momentalno na ovaj ili onaj način treba da te dovede do toga da si ili u fazonu bože šta se dešava ili tipa selim se iz zemlje, treće kao pogled ovu budalu i momentalno, opšte mislim to to je nešto što je servirano i ti si konstantno u nekom vrtlogu neke baš loše energije, i uopšte ne znam kao kome to Treba. Mislim jednostavno to to se toliko razvilo da više nije ni kao zabava, ni, ni nego potpuno ne znam ono ko pro, ne profitira nego ko je ko kome je to više potrebno i važno, a ti odgajaš ljude na tome da stalno mora da bude, nećete verovati ili ne znam šta, stalno kao nas da na prepad kao aha nećeš verovati šta je bilo. Oj ne. I onda kao yo, ne ne znam, ali ali mislim da e, koliko god da su, bar što se našeg posla tiče, da u stvari najviše o, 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 o ljudima stvarno govore dela. Ove, ovaj, I da u, u, slučaju glume, zaista glumci, kako da kažem, manje zavise od toga kako će ih predstaviti u ne znam, nekoj emisiji ili jutarnjem programu, a koliko zavisi to što zapravo uradiš i radiš. I valjda nekako kad nešto na kraju ostane, to si u stvari ti. Ako uspeš da si taj za kim nešto ostane. <laughs> A kako si ti gradila tu svoju sigurnost? Na to, to si pomenula malo pre. Da li se sećaš tog trenutka kad si se konektovala na Milenu Radulović zaista? <laughs> pa ja, zapravo... Um, to, je, to jesu neki procesi. Ja sam neko ko je, ovaj, nažalost, stvarno na trenutku izgubio sebe, izgubio uh, potpuno ono, samopoštovanje, ideju, uh, sliku o svetu, uh, kompletno gubljenje poverenja u, u život uopšte u, u, i u moje mesto u, u životu i uopšte toga ko sam ja. A, mene su u suštini okvirno držale stvari kao što su moje obaveze kojima sam uvek bila verna, a, vaspitanje koje me ono, nikad neće pustiti i tako neke rutine koje bi prividno nekako izgledale kao da sam ja neka normalna devojka. A, zapravo taj put je krenuo, mislim, moj taj lično je krenuo, ja sam nekako najpre verovatno koji svi tražila s polja. Tako da sam uvek nekako imala, mislim, u tom periodu ono, interesantnog momka, uvek sam znala dobro da izaberem, ovaj, da u tom smislu bude neko ko ima nastav, pametan, obrazovan i uvek sam čak i pre i posle imala neke momke kao pored kojih ja učim. To je meni kao glavno da da su, da su oni u sad nekim stvarima koje meni nedostaju mnogo ispred mene da ja nekako tu se da ja prestanem da budem pametna što kao stalno nekako mora da izađe iz mene da nešto kao ja nešto mislim nego da zapravo sedim onako u miru učim i slušam. I to je tako tako obično izgledaju. To je jedino što povezuje ovaj, sve moje muško-ženske odnose to nekako ovaj takav takav neki momak i ja sam najpre počela tako da je tražim i malo sam je tu dobro mlada sam bila ali u stvari ta ta veza i taj odnos to je bila moja sigurnost u smislu ako je ovaj car moj dečko znači ja sam okay. verovatno super da. ako su ovo moji drugari a ja sam opet i drugari i društvo drugarice su po istom po istom modelu birani Uvek je ono, nikad nisam htjela da budem ono smartest person in the room, nego sam stalno... Što je dobro, ali nije iz tih pobuda o kojima ti pričaš. da. Ili su stariji malo od mene, ili smo kompletno drugačiji. Ja sam imala uh -huh. nekoliko drugarica koje su toliko drugačije da se to kako... To samo možeš da gledaš i da vidiš kako skroz može drugačije, ali nekako nikad nije... I onda sam ja tako dražila svoju sigurnost u tome ako se ovi carevi druže sa mnom, ako se ovaj kralj sa mnom zabavlja, pa sigurno kao ja nisam baš potpuno ovaj ono be, da nemam pojma. Međutim ovaj pa ne znam stvarno i onda da pa da da i kao roditelji su mi fenomenalni sestra mi je fenomen, porodica tetka svi su ono što ja kažem neviđeni likovi i onda ovaj znači sigurno eto tako i tako nekim pa, onda je to preraslo u to da ja moram da se ovaj potvrdim u poslu i da napravim neku karijeru koja će za mene biti a, uh, dovoljno nešto što je važno. I onda mi nije bilo dovoljno ništa ovde, pošto to kad tražiš s polja nikad nije dovoljno. Nikad. Ovaj, jer tog trenutka kad dobiješ to traje pet dana i odmah hoćeš dalje i odmah podrazumevaš to kao više ne nije bitno. Je, nego, ne slaviš uspehe. Nego, nego slavi, ti u stvari slaviš taj, to, to, to neko mučenje, to neko jurenje nečega koje je u suštini strašno naporno. Da. I, ovaj, I onda sam ja tražila tu sigurnost u uh, karijeri i kad sam je dobila malo ovde, ja sam rekla da to sve je pa dobro, ništa. Ovaj i nisu to baš bile te stvari o kojima sam ja maštala, pa sam onda rapidno naučila ruski, otišla tamo i nastavila da tražim svoju potvrdu, kao ako sad ja tamo nešto napravim, a baš je teško. U sigurno sam onda ja dobra glumica i mene to sad određuje i sigurno sam ja opet onda nešto kao vredna i to će meni uliti sigurnost. Samo, da li si imala onaj moment uh, da, ne znam, čekaš pohvalu, čekaš i onda pohvala od nekih ljudi dođe i ti momentalno, alo, ma šta oni znaju? Je ja ti se dešavalo to? Ma nima, to se dešava nima. recimo često u takvim situacijama. I ne znam, a nije to šta oni znaju nego... Ali kao, ba dobro, kao Oni to kažu čisto eto. Ne, nisam to mislila, <laughs> Nego... više sam imala na primjer dođe mm. rezultat dođe film. Mm -hmm. I onda na primjer pošto ja sam stvarno nije perfekcionista, ali ono stroga sam i stroga sam prema tim svojim projektima da? i prema drugi prema sebi sam užasna u tom smislu baš. I onda ja kad vidim film, ja znam šta je dobro, šta nije dobro, o, to jest imam neki osjećaj. Onda kad mi, na primjer, kažu, ja, ne znam, fenomenalna si bila u toj ulozi, a ja mislim u tom trenutku da, to nema, da je to bez veze, uh -huh. potpuno je džabe šta će bilo ko da mi kaže, kako će to da se oceni, ja sam u ne, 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 to nije bilo dobro. A kada je obrnuto? Kad misliš da si pokidala, a ljudi onako... Pa nisam još mislila da sam pokidala. Nijedno, <laughs> iskreno da ti kažem. <laughs> Ali jesi pokidala si mnogo puta, mislim, mislim... objektivno gledano. <laughs> Da, i onda eto, na kraju da zadržimo <laughs> da, ovu da priču, ja sam znači i to misla, sad će to da bude to, međutim onda opet nekako to se sve završi i ti si tako nešto pust prazan, opet nesiguran i u stvari terapija, psihoterapija je meni ono i u, u miksu sa nekom verom do koje sam ja došla u religioznom smislu putem ovog celog ovaj pakla koji sam proživala i nekako sve to zajedno, znači vera kao sve to ima nekog smisla i sigurno evo, zbog nečega što se kasnije desilo je to možda moralo meni da se desi. Očigledno sam trebalo, trebalo je da to uradim ja, kao tako je bilo. A onda plus ovo, never, ovaj neverovatan konstantni rad na sebi i ti onda na kraju to shvatiš, ovo mi je važno, ovo mi nije važno. Ja sam zaista, ne znam, dobra u ovom i ono, u ovome sam katastrofa i nekako podeliš te stvari i onda zna, nekako znaš. Naravno da kad ti neki bliski ljudi kažu ne znam nešto, ti ćeš da uzmeš u obzir i da fala Bogu, ako se šokiraš da, da ti neko kaže ti si takav, ja bi se uvek ono, vratila kući i razmišljala pa čekaj ovo je možda neko, neko sad novo poglavlje ili se nešto novo u meni javlja što mi se ne dopada ili što ne bih volela da budem. Ali, ali su to sad sve nekako mirna, mirna mora, nema nekako nađeš tu potvrdu iznutra, ne znam moraš sam sa sobom nema yes. nema to to te okoline koja te potvrđuje nema te karijere nema ne nema nema ničega što što to može da ti obezbedi naravno moraš da mislim sve te stvari koje si navela su divne i ti zapravo treba da budeš srećna treba da budeš srećna i treba da budeš ponosna ne treba da sada juriš kao horder neke da, da, da. ove neke nove neke nove potvrde pa da pa da mm. ali ja sam tako dosta ne ne samo ovaj posljedni deo da tako. života. Ja sam od, male, od malena mm -hmm. takva, nešto stalno, a pritom uopšte ne znam zašto, s obzirom da sam prvo dete i u porodici, u društvu i stalno sam bila omiljena i svi su me nekako, ali ja sam stalno tražila potvrdu dalje, potvrdu dalje, potvrdu dalje u svakom, u svakoj sferi, u školi ne znam, na nekim sportovima kojima sam se bavila i stalno to nešto kao mora da se nešto, nešto mora. E, a to sam, ja sam jedinica i mm -hmm. čak sam i sa dosta i prijateljica isto sličnu stvar čula to je, to kad si, pa da m, mm, rasla u porodici gde ti je stvarno puženo sve, gde imaš i sigurnost i gde te i osnažuju i tako dalje, onda izlaž, izađeš u spoljni svet i onda se ne oduševljavaju svi baš toliko tobom kao mama i tata i ti si onda u šoku, ti snalo zapravo tražiš dok naravno sa sama sa sobom, mm. ali to je verovatno taj, taj pubertet onda posebno stresan za, za ljude koji su baš neko rasli u malim oazama sigurnosti mm, pa gde sve obučeš barbiku si padno ne sve, šta god uradiš, svi su srećeni i onda to ima, ima logike Pomog. potpuno moguće, da. Ma da moji su dosta strogi onako i i i i i i surovi u smislu toga, ovaj kako to ono kad ti daju neko mišljenje, stvarno ono šta mi je na primer sećam se nešto <laughs> nebitno, al'ko malo privatne priče. Ovaj Moji roditelji su mladi mm -hmm. ako, da. i, i tetka i sve i na primjer moja tetka meni stalno govorila ko dok li ćeš više da se oblačiš kao seljanka to kad sam bila u školi <laughs> na što to liči I onda kad se ja nešto počela da se oblačim valjda kako treba ne znam kasnije ona je dve tri godine meni govorila e hvala Bogu jednom da si normalno obučena kao i sad svaki put kao pred svima ono ja kao ja dobro a ovaj, s tatom sam isto imala ne mama je pobednica od nju uopšte ne mogu da, ni da krenem došla sam jednom ovaj kući, već sam išla na terapiju. Ove, ovaj, niko nije znao što ja sam išla na terapiju, niko nije znao ni zašto ja idem, ni šta sve sve, ali poenta je da se završio neki veliki ciklus rada i da je moj psiholog meni rekla da ona to ne radi, ali da s obzirom da je ta promena tolika i ne znam šta, da je ona, pošto je nova godina i ne znam šta, da je ona ponosna na mene. I ja dođem kući i nešto tako me to prozivaju me roditelji. Ja kažem, ja samo da vam kažem, ovaj, meni je ona to i to rekla, A, a moj tata kaže, koliko ti to plaćaš? Ja kažem, ovo ovaj, pa toliko i toliko. Pa daj da te lažemo za džabe, čač. Pa ona ide kod njega, da, da je oni kaj. Da tačno sam znao, ko je zna šta ona tamo priča? Kao da. Tako dakle, da oni su u tom pazonu, da li je? Ali jeste. <laughs> da. Ne, da, da. <laughs> to, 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 je, to, to je predivno potpuno što si mi sad rekla. Ali to je jako ozbiljen put. Da, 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 pa svakako. To je baš ozbiljno. Ja mislim da te neke, kako da kažem, te žine i te neke tragedije, zašto kažem opet ta vera, mislim jer ne znam kako drugačije, mada ja nisam ono kao ne znam, post i to sve, nisam u tom klasičnom smislu, nego nego vera u, u to da eto, nešto se dogodilo stvarno strašno i neobično, i što je ostavilo razne posledice, ali ja sam sad sigurna da kad se nekako izboriš sa tim nekim teškim stvarima u životu, da ja u stvari... A, sam postala neka za ovo vreme najbolja verzija sebe koju sam uopšte mogla da budem. Nekako i taj neki zen koji sam postigla ne, ne vidjam često. Ove, ljudi se tako nerviraju to sad u poslednje vreme oko nekih tako banalnih stvari. I onda kad se nešto tako događa, neka situacija, U poslednje vreme volim da im kažem rekoh ljudi čekajte ima mnogo gorih stvari u životu kako da kao ograniim na kako ljudi stiglo na sto ovaj ali realno mislim to ti kad kažeš to je baš onako pa da da to je kao, baš malo, malo ozbiljno to je baš ozbiljno ali dobro da to je kada se suočiš sa svojim strahovima pa da je to je najteže mislim taj to, to taj put je ono da to u stvari kad se suočiš je najgore mislim loše i kad se ne suočiš ali kad se suočiš koliko je koliko je ono strašno, to je da, ali dobro. Pa da, ali je nevrovatna pobjeda i stvarno svaka ti čast što se toga tiče. E, jedan tweet mi je ostao, ne, ne, brini se, ne tiče se tebe, Ove, ostao upamćen, ako nešto bude spasilo ovaj svijet, to će biti milenijalci na, na psihoterapiji. I sad sve vreme dok razgovaramo, razmišljam koliko bi recimo ovakav jedan razgovor pre 40 godina između dve žene naše godine bio potpuno nesvakidašnji. Uhum. A danas mi svi se na neki način više manje aktivno bavimo svojim, svojim mentalnim zdravljem. Makar, ta, pa, da makar snikala. u javnosti, ne baš svi, sigurno ne svi, ali mnogo je, to, mnogo je to više ranije da neko izađe da kaže imam anksiozni napad na televiziji i rekli bi vidi govaj ludak. Danas da, je to da, potpuno da. nešto najnormalnije, najprirodnije, većina ljudi već i zna, ima neke svoje mehanizme, daći savete, potpuno je to, potpuno je to jedna druga slika ko koja, koja, se, koja se mnogo menja. Ove, jesi ti osetila tu, tu promenu, pošto si deo te generacije koja predvodi dobre neke promene, unosi neke dobre stvari, simbol si nečega što je snaga, što je raščišćavanje problema e, i tako dalje. A opet okruženi smo e, malim nadanjima, e, strahovima, nekim lošim predikcijama, a vi ste nekako kao neki tračak svetla Ako neko uspe oni će. Pa ja to čisto govorim. Sad mm. ne sad, nego još ima jednu godinu, dve dana kad mi nešto kao mlade kolege maštamo i ne znam, želimo ili kad ja kad upoznam nekog izvanrednog, ovaj ja stalno imam neku potrebu, pogotovo ako sam popila 3-4 čaše vina, pa sam ovaj <gled> jako emotivna onda ja kažem ljudi ko će ako ne mi? Nema ko drugi, jer mi smo stvarno neka generacija, ajde na primjer sad da, da kroz glumu se vratim, da ne bi generalizovala ovaj, dalje. Mi nismo, imamo sad veliku sreću da se ovoliko snima i da se događa ta jedna kao sad industrija to polako da. već počinje da, da bude i tako svi divno živimo, zarađujemo neke pare, nije ono više kao glumci ne ono, i ona cijela socijalna, pretužna priča koju smo, koju smo, koju, zbog koje nam roditelji nisu davali i molili nas da ne upišemo taj fakultet. ovaj ali nema nekako velikih stvari. Nas nisu dočekali kao ove neke prethodne generacije koje pamtimo kao, kao kultne za nas, ali da mislim sad, ali razumeš me šta hoću da, da kažem. Da. Nema tog filma, ono, ne znam, nekih lepih sela, crnog bombardera. Ne, ne, nema toga sada nešto što će ono biti neki kao neko obeleži generacije, nešto što je kultno za to vreme, ono, ne znam kako je propao rock'n'roll. Znači, mi nismo ta generacija koja sad nas je dočekao neko malo stariji i pametniji, i mi ćemo sad napraviti nešto što je naše i što je, ne znam, ono, urbano. Nego smo mi sad deo neke super priče, ali koja opet je, malo krademo ovih scenarija, ovih uticaja sa zapada, malo bismo hteli to, a kao i dalje mi kao neki mladi tu glumci maštamo o nekim, ne, čak imamo nekad i neke realne, realne ideje i onda ja stalno pokušavam da objasnim da kao nismo mi najpametniji nego niko to za nas neće uraditi jer da jeste nekom bi se to već desilo. Ne, možda ne bi zakačilo mene ili ne znam šta, ali to bi već nekako postojalo. Ne bi bilo ovaj, da nije ni na vidiku i onda ja stalno imam te motivacione ono ko ako ne mi kada ako ne sad. Ali zato što stvarno kao ko, ko ako ne mi. Ne, tako, tako se nekako složilo. A što se tiče ovo kao društvo na, na psihoterapiju, mislim, ja to mogu samo da preporučim jer ja za bolje ne znam. Mislim kao kad me neko nešto pita, ja, ja sam nekako u tome našla neki temelj iz kog sam se iznova izgradila uz naravno podršku svih sa strane. Ovaj, ali mislim da naša generacija ima tu sreću da mi smo ono kao to rođeni u vreme rata, bilo bombardo se nešto sećaš ovako ili onako, pre, ovi pre nas se isto sećaju, ali male su to stvari u odnosu na ovo šta je prethodna generacija, te kao velike neke državne potrese, kao raspad zemlje, pa, pa rat, pa ovo, pa ono. I mislim da u stvari, eh, hvala Bogu da mi imam, imamo nekako malo mirnije tlo, koliko toliko, pa imamo sad vremena i time da se, da se bavimo nekako, da, da se bavimo i tim stvarima. Mislim da je da je ova generacija koja opet ostavljala te fenomenalne stvari, bila vratno inspirisana mnogo više i mnogo više spremna da rizikuje, ono, jer ta, uvek te muka natera da nekako da što kažeš neki. Ja smatram da mnogo i filmova i stvari u, u, u umetnosti nastaju iz nekog revolta. Ti, treba, ti se baviš onim problemom koji te frustrira, hoćeš da daš odgovor, tražiš odgovor. Ono. Tako dakle, da mislim da smo se mi tu ušuškali, ali opet imamo vremena da, da, da se bavimo sobom i nekim drugim stvarima. I da nas učite kako da budemo bolji ljudi. O, pa ne znam, <laughs> Snažni baš sada. Pa da... jeste. Ne, jeste, to je generacija koja je rasla na sad ovo što nisam to rekla olako. Niti sam to rekla misleći samo na, samo na tvoj primer koji je stvarno wow, ali to je generacija koja je rasla gledajući ovu prethodnu kako puca. Mm. Kako, no, gledajući stalno kako neko postrće uh, usred nekih uh, sitnih poriva često, да ja mislim da je, neostvarenosti ovoga, onoga ja da, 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 znate bolje. Pa ja mislim da, ne znam, ja ne bih znala, ne bih, ne mogu ni da se složim, ni da se, kako ti kažem, nisam kompetentna sad da, da ti odgovorim baš na to, ali mislim da su sve te situacije i te promene, verovatno i, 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 i sistema raznih i ne znam čega i, neka, i te represije razne, su dovele do toga da ljudi u stvari masovno ćute i kad te roditelje posavetuju ono, nemoj ti, šta ć, šta ti stalno moraš da, ne znam, uđeš u konflikt ili da, da, da kažeš neko mišljenje, na primer, ne znam, a može jednom neko drugi, nego baš sad, ili čekaj, ćuti, polako vidi kako će sad, ne znam, svi, pa ti zlatna sredina i te kao, to najiziviji savjet koji možeš daš da je to budi zlatna sredina, kakva zlatna sredina, S to kao ne razumem uopšte šta je to. Ovaj, ali dobro, ne da to kao u društvu, ne kao nađi yes. balans kao sa sobom da. zlatnu sredinu. Ne zameraj se to, da, ne zamere. Da, i kao nemoj, i stalno je to kao čuti, čuti, čuti. Kao, šta nema, će ti to, sad, da, da. da. Pa onda i te neka naša vaspitanja koja su stalno, ne znam, kad se svađaju dvoje ljudi, pa se onda kao naš, kao, taj, taj pasivna agresija, da je kao naš, kao naš, kao vidit ćeš kod, kod kuće kad dođeš. Ne, I onda kad se svađaš, ne znam, ne, pa sad da svađaš kao pa da ti neko nečuje, kao. Jer to sad ne znam kao šta sad je kao neki sramota, kao da ne znam, si, ali, i onda tako da šta kao čuti, ne znam, kao nemoj ti sad, kao, ili te, te to i tako čuti čuti, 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 čuti. I onda smo u stvari, ne, ne uvek i mi u toj generaciji stalno bili što neću da ću ti. Mislim kao, i mislim da se to u stvari sad, sad menja, što, su, što si sve u fazonu, u baš sad me briga, šta će, malo to ostvarujemo kao neku, neki integritet kroz, kroz taj glas. Ne, da, to se na globalnom nivou dešava. Čini se kao da je vaša generacija otkrila planeti da nećemo više da se stidimo što smo živa bića koja žive, neki život i kroz kroz taj život prolaze, nova ili ona. Jer to se bukvalno mi smo se nekako stideli vrlo često i gurali po tepih stvari koje se dešavaju svima. Znači ljudi koji se stide bolesti, stide se svađa, konflikta, problema u braku, činjenice da te dete ne sluša. Znači to je sve što se dešava apsolutno svima koji imaju brak, dete, organizam. Da, da, da. Kad tad se desi, I mislim da je to nešto što je donela. Taj talas donela ova generacija i ako, je, ako će po nečemu u ovo doba dobrom biti upamćeno, jeste, jeste po tome, a u Srbiji opet i po toj jednoj tezi, baš po tom tvom neću da ćutim možda. Pa ne znam, ali mislim da, da, se, da se nešto dešava interesantno i mislim da, da ima potencijala ova naša generacija, da nije da nije to sad kao ne znam i kod na, i ljudi su skloni generalno da stalno vide neke okvire nemogućnosti i sve užasno teško, ja nemoguće, neostvarivo, pa onda se uhvatiš za neke kako da kažem ono gelendere kao Ne, neostvarivo je zato što ne znam živim u Srbiji ili neostvarivo je zato što ne znam svi su preko veze, neostvarivo je zato što nemaš para i stalno je kao mnogo lako da uđeš u taj ono žaljenje kao nekih ono opravdanja no, ali da ali zato što je stalno kroz nešto kao žališ se žališ se a u stvari ni uopšte nije tako. Ali baš, baš uopšte nije, nije tako. Mislim, svu, svud, sve je teško i svuda je teško. Nije kao u Srbiji, je kao katastrofa. U Srbiji je super. Mislim, ja to stvarno mislim. Evo, ja sam sad i živim paralelno u Moskvi i sad ima tamo hiljadu drugih prednosti. Nisam ja džabe i tamo. Nisam kao blesova. Ali, ali, ali ovde ima takvih stvari, on ima takvog duha, ima takvog humora na sve strane, ima jedne opuštenosti, нема nema političke korektnosti a, i dalje, hvala Bogu. A, ima mnogo vremena, mi u suštini mnogo malo radimo, s obzirom na to koliko ljudi rade u Evropi, u Americi i u Rusiji, to se 24 sata radi i ti u stvari onda imaš samo to nešto pola subuta i nedelju, eventualno isplanirano, ne znam s kim da se vidiš, kod nas je to nekako i spontano i posle posla i posle nekako malo mali je grad i, i vrlo brzo čovek ima puno do, dobrih stvari. Mislim da u dobroj energiji, a ovde ako, oduz, ako izuzmemo ovaj silni, toksični neki Beograd koji, koji se događa putem Twittera i, i ne znam ovih ostalih ono, medija, kad malo dođeš u neku lepu ekipu, dobru, interesantnu, novu, neki muzičar i ne znam neki, to je tako što ja upoznam nešto, pa kao oduševim se, šta se da, kako ima divnih ljudi u Beogradu, shvatiš da je sve moguće, zato što iz takvog duha je baš sve moguće. Ja to stvarno mislim. E, uh, šta te motiviše sada i koliko ti se motivacija menjala u tom periodu kako si uh, upoznavala sebe? Za borbu, za rad, za to da ustaneš, da istrčeš na sneg kad ti se spava, zato što snimeš scenu. A to da, to ne, to svakako. Ne, to kad je kao po, posao u pitanju, tu, tu sam potpuno, ne znam kako da kažem. Tu si uvek ja, motivisan. Pa ne, ali ja za to živim, mislim <laughs> stvarno. Ove, Dobro. Ovaj, a, A vako pa ne, ne vem, ne, jaz sem premotivisana, mada moja ta premotivisanost... je i, i urođena, a s druge strane je išla i ovo što smo pričali iz, ove, ne, iz ovih nekih trauma, da stada iz tih samo potvrda. I onda je ta motivacija, to je kao neki ono gorivog, i onda kao gaz, moa, gaz. to je tačno više sa svih strana da mnogo tih uspešnih ljudi u stvari baš pati od toga kao, čak se to u, u, psihologiji zove kompleks preuspešan. I ti onda stalno juriš taj kompleks preuspešan i motivacija i snaga i spremnost je, nikad nisi umoran, sve možeš, mislim, Ja sad ja prvi put to kad sam rekla u Zenu sam, što je od dva meseca, da sam baš ono u full zenu. Ovaj, um, nadam se, ne znam, ne, trenutno ne radim ništa. Bukvalno sam na raspustu, tako se složilo. I ovaj, nadam se da će, da će to da, da neće da motivacija sad opasti, ali ja sam sad tekao nekako prvi put u životu, iskreno ne znam, probudim se srećna, lep dan, lepa, dobra muzika, ja volim da kuvam, spremim neki doručak, izađem na ulicu, ne znam kada ću da se vratim kući, mislim, ne moram ništa. <laughs> I onda samo jednom, tako to kažem, upoznala sam neke sjajne ljude, upravo to u poslednje dva, tri meseca od kad ne radim, ranije bih bila u panici što ne radim, da li to sada znači da sam ja nešto prethodno loše uradila, da li ću ja ikada ponovo raditi, šta da uradim da bi se to sada da, ne, da Boža, obistinilo, da. A sad nekako ne znam, kao da kao da idem ono u ulicu i ovako kao svaki dan ovako opi, ono opipljiv mi je život. Svaki trenutak, ono kao, tako, baš ga volim. K'o, baš je kako ovo divno čuti. <laughs> znači, ne mogu ti opisati, zaista. Um, I sad, pošto i brataš psihologijom i sve, da da napravim za kraj, samo pošto se i približavam u kraju. Um, zamislimo, recimo, za 30 godina, tada ćeš imati 56. Uh, ili 40, 66. Kako bi volala da te najavi neko ko te intervjuiše? Ili šta bi volala da stoji u nekoj najavi za neki pisani intervjiz. <laughs> Kao Milana Radulović, pa glumica, ali šta? Mm. Čekaj, moram da nađem reč sad, baš, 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 oh, baš ozbiljno pitanje. Kao šaljem u kosmos. Znaš ti? <laughs> Ove, da da pa nekako da budu neki ono kao lepi ili neki uh, pridevi, ali bih uh, više mogla da neki naslov kao neka moja izjava, to bi mi bilo lakše da da kao nego šta bi za mene rekli, to uvek zvuči, naravno da maštaš sve najbolje. Ovaj kao dobitnica Oscara, ne, ovaj ah uh, uh, kao prva žena koja je vel Oskar, ne, nego uh, uh, na primer uh, u tim godinama bi volila da naslov bude ah uh, ah uh, te, te ono tek imam tek sad imam dobre ideje i planove, tek sam počela da to mm -hmm. bude. To je baš dobro. I, I nadam, mislim, uopšte ne su mi da će tako biti. Pa da, ne, ja se isto nadam. Mnogo mi je drago što smo konačno uspjeli da popijemo ovu kafu. I meni, baš je bilo. I mnogo ti hvala, hvala na razgovoru i hvala ti na svemu što radiš. O, oh, hvala te. I svaka ti čast. Hvala. <laughs> Uh, a hvala i vama na Vremenoj pažnji. Uh, ja sam Miljana Nešković, sa mnom je danas ovde bila ni manje ni više nego Milona Radulović. Mi smo tu i sledeće nedelje. Prijetno.